drago mi je bilo što je visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Kaja Kalas našla vremena u svom rasporedu da razgovaramo o daljem evropskom putu Srbije, ubrzanju tog evropskog puta, na što je pozvao takođe i naš predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, ubrzanju reformi, a ono što je nama apsolutno najvažnije na agendi u ovom trenutku, to je otvaranje klastera 3. Mi smo svoj posao završili još u decembru 2021. godine, bili spremni za otvaranje klastera 3. Ovo je sada 5. po redu izveštaj Evropske komisije koji ponavlja po 5. put preporuku državama članicama da otvore klaster 3. To je bila osnovna tema mog sastanka sa Kajom Kalas. Svi se borimo zato što je Srbija na evropskom putu i to je naš strateški prioritet. Ali ne možemo sami, u ovom trenutku je važno zaista da sve države članice uvide to i da pokažu svoju spremnost da podrže Srbiju na tom putu. Tako da, kakvi će biti rezultati, vidjet ćemo, borimo se svaki dan, pa da li ćemo uspeti ili ne, nije samo do nas. Borba se nastavlja.